속에서 피어나는 푸르름 동이 트는 새벽바다 살아있는 생명 어두워진 이 세상에 희망의 빛을 줘 내 안의 열정을 모두 바쳐 부서진 대로 후회는 없어 깨어나라 천년의 영광이여 다시 부활한 널 위해 보라 진실과 믿음으로 다시 시작한 전설을 Izveštaj o šteti. Operativnost sistema je smanjena 55%. Torpeda su u redu, međutim lansirne cevi 3 i 4 su oštećene. Ne možemo ništa da ispaljujemo osim torpeda i sabloka. Jasno? Nema oštećenja sonarnog sistema. Šta je sa motorom, jel možete da proverite? Oštećeni su motori 2 i 3. Snaga motora smanjena na 57%. Čino, lokacija neprijateljske podmornice. Po zvuku motora oni su 10 km iza nas, na 60 stepeni. Ako uradimo nešto ishitreno, upašćemo u nevolju, sigurna sam. Kako bi bilo da se vratimo u Čunghajđin? Kapitane, ne možemo da se borimo protiv 4 podmornice! O Bože, Juna, izvesti o trenutnom položaju. Sektor 8 Maršalskih ostrava, Sektor 8 je ulaz u pakao. Imamo sreće, ovo je vulkansko područje. Ovde niko ne dolazi. Moglo bi biti i suprotno. Namamite ovamo neprijateljske podmornice. Kapetane, nećeš valja... Ne, kapetane, ovo je skladište eksploziva, mogli bismo da poginemo svi! Naš neprijatelj je Bela ajkula Indijskog okeana. Ovo je Pacifik, nismo u nepovoljnom položaju. Dobro poznajemo ovu oblast, možemo da se borimo. Kapitane, isuviše opasno, pogledaj morskog zmaja, sa svih strana bušen, oštićen. Sve su borbe opasne, povlačenje znači poraz. Zbog tebe neću dočekati starost. Hajde, ne možemo sad da se predamo, moramo da zaštitimo tu dragocenost. Kapetane! Dobro, hajdemo. Ili ćemo umreti, ili ćemo biti živi. Poštovat ću svaku tvoju odluku, samo izdaj naređenje. I ja ću poštovati tvoje naređenje. Dobro, hajdemo onda. Pokazat ćemo mi tim gusarima. Jungjuane, gledaj me. Činimo ovo zbog tebe i svih nas. Bad! Sablok! Morski zmaj je mnogo lakši sada kada smo ispalili sva sablok torpeda. Gino, položaj neprijateljske podmornice. 2360 iza nas, brzina 70 čvorova. Kapetane, stigli smo na 2365 u oblast pada meseca. Vulkani se čudno ponašaju. Dobro je, lava se pokrenula. Bela ajkulo, pokazat ću ti. Madam, prođi krater i sačekaj neprijatelji iza planine. Važi, kapetane!
Isključite sve grejače. Kapetane, morski zmaj se zaustavio 4 km ispred nas na 5 stepeni, da se nije pokvario. Verovatno si se već umorio, Džangbogo. Argo 2, 3 i 4 čekaju naređenja. Sve podmornice idite u dolinu, ovog puta eliminišite Džangboga. Na vrhu nema mesta za nas obojicu. Sve podmornice na 23.67. Kapetane, dolaze sve 4 podmornice. Kapetane, napad sa blokom odozdo. Šta je to? Pacov mali, nastavite da idete napred. Moramo da se sklonimo odavde. Jedna neprijateljska podmornica je uništena sablokom, ali se ostale 3 približavaju morskom zmaju. Izbegli su napad sablokom, nemoguće. Usta su mi se osušila. Šta sada da radimo? Smirite se svi. Još nismo ni počeli. Jeste li se čuli s morskim zmajem? Mislim da se još bore, ne možemo da stupimo u vezu s njim. Hoćemo i da izgubimo zlatni brod. Da šefe, moramo da bežimo. Ovo mesto će biti poplavljeno skroz. Pogledajte, torpedo nam se približio na 80 čvorova. Vreme sudova 45 sekundi. Nemamo vremena. Šefe, moramo da izađemo. Šefe, morate da izađete. Ne mogu da odustanemo zlatog broda. Idite vi. Ja ne mogu da idem odavde. Radije ću ovde da umrem nego da im dam zlatni brod. Šefe, nemojte. Hvala vam. Vi ste pravi heroji. Neprijateljski torpedo se velikom brzinom približava. 20 sekundi do udara. 19. 18. 17. Zlatni brod će konačno biti u mojim rukama. Sad mi još ostaje da promenim sve. Pripremit ću slavlje, gospodine. Naravno, moramo da proslavimo. Džangboga, pacov jedan mali. Njegova taktika, možda bi trebalo da se povučemo. Šta kažeš? Moramo odmah da okončamo ovu bitku. Komandante, kad se neprijateljska podmornica pojavi, neka sve podmornice krenu u napad. Neprijateljske podmornice stižu do cilja. Šta da radimo? Sve je spremno. Zapalit ćemo vatru. Kad dođu do mete, brzo se podižemo. U redu. Pripremite se. Sledi borba prsa u prsa. Kapetane, neprijatelji iza planine na 43.67. Dobro, hajdemo! Brzo podizanje! Kapetane, neprijateljska podmornica nam se približava. Dovrši, smanji snagu motora za 80% i spali torpeda. Argo 2 ispaljuje torpeda. Argo 3 ispaljuje torpeda. Morski zmaj, brzo uranjanje! Morski zmaj, brzo uranjanje!
podmornice ispod nas! Sve podmornice ispustite dubinske bombe! Ispuštene bombe, ovo je moja pobeda! Morski zmaj, održavaj nivo! Morski zmaj održava nivo! Kapetane, lava! Kako je to moguće? Kakva lava? Nisam znao da može postojati niko jači od mene u dubokom moru. Džambogo, ovo je tvoja pobjeda. Neću više dolaziti u tvoje more, to ti obećala bela ajkula Indijskog okeana. Morski zmaj je uspio da se izvuče iz oblasti pada meseca za malo. Kapetane, mnogo sam se uplašio. Bravo, madam, bila si sjajna. To je zbog tvog osjećaja za vreme. Kapetane, stigla je poruka od šefa. Jeli? Levijatani su pogodili tajni hangar. Kasnimo. Treba da požurimo. Što sad? Čime ćemo sad da se borimo? Nemamo ništa osim torpeda za presretanje. Nastradat ćemo. Šta, znači treba da ih pustimo da uzmu zlatni brod, bade? Ostalo nam je još nešto. Ne smemo da im dozvolimo da uzmu zlatni brod. Madam, idemo po zlatni brod. Da. Moramo da upijemo energiju zlatnog broda. Ovo je trenutak ispunjenja mog sna. Čestitam, gospodine. Gospodine, veze sa Argom su prekinute. Kako to? Mislim da su podmornice uništene. Bela ajkula je izgubio? Džangbogo, ti misliš do kraja da bismo... Položaj neprijateljske podmornice. 35, 20, 60 stepeni. Dobro, sahranite ga u moru. U redu, gospodine. Ja ću se posljednji smejati. Kapetane, neprijateljska podmornica na 10 stepeni. 10 puta je veća od morskog zmaja. 10 puta. To znači da su već stigli do zlatnog broda. Pogledaj se, toliko si se trudio da stigneš do ovde. Džangbogo, tvoja sudbina se ovde završava. Niko ne može da promeni moju sudbinu. Znaš kako se kaže? Ja sam gospodar svoje sudbine i kapetan svoje duše. I dalje si neuništiv i neustrašiv. Zlatni brod je već u mojim rukama od sada je svet moj! To je ono što si želeo, ali ne možeš ti imati svet zato što imaš zlatni brod. Ovaj svet pripada čovečanstvu. Još ti ne poznaješ svet. U životu najsposobniji ostaju. Vlada je i suviše slaba. Otvori oči i pogledaj. Svetu je potreban moćni vladar kao stari admiral što je bio. Jel' tako?
Mnogo pričaš, ali si ti obični gramzivi gusar. Jel da? Ova dosadna borba s tobom je pri kraju. Upravo to i osjećam. Zbogom, klinac. Punom brzinom napred! Punom brzinom napred! Moram da ih zaustavim. Neprijateljska podmornica nam se približava! Pripremite se da ispalite MK-90. Ne, ovo je bolje. Kurio, vreme je da predstavimo tajno oružje. U redu, gospodine. Pripremite se da ispalite zlatonit. Džango, gledaj pažljivo. Ovo je snaga zlatonita. Sad, ispali torpeda za presretanje. Ispali zlatonit! Kapitane, približava nam se ogromna energija. Šta? To je zlatonit. Obećao sam da ću pobediti zbog svih. O ne! Ne! Kako? Vidite? Šta je to? Što se desilo? Je li ovo raj? Ne. Zlatni brod nas štiti. Da, prepoznao je svog vlasnika. Dobro, uzvratite paljbu neprijateljskoj podmornici. Idemo odmah! Pa kako je ovo moguće? Ne znam, pogođeni su zlatonitom. Neprijateljska podmornica se priprema. Sudarit ćemo se! Šta? To je nemoguće! On je klinac! Nemamo vremena, moramo da bežimo. Bežite! Džang Bogo! Šta? Stvarno? Ozbiljno? Kapetane, ti ćeš da vratiš zlatni brod, zar ne? Hajde da ga nosimo u Čunghajđin, niko neće smeti da nas pipne. To nije dobra ideja. Zlatni brod ne pripada nama. Ali kapetan je njegov gospodar, pošto je zlatni brod odabrao kapetana, trebalo bi da ga nosimo u Čunghajđin. Juno je u pravu. Šta ako gusari ponovo krenu za njim? Zlatni brod nikome ne pripada. Pravi gospodar zlatnog broda je okean. Zlatni brod je svetlo koje sije u dubokim morima kao nada u našem srcu. Nikad nisam osjećao ovakvu toplinu. Udobno mi je kao u majčinom zagrljaju. Uvek ću se sećati da si me odabrao. Uvek ćeš biti naša nada, bilo u snovima ili u stvarnosti. Štiti ovaj okean zbog mene, zbog svih nas. Vrati se i idi kući. Idi.
Jung-Juan! Šta se desilo? Gde je Jung-Juan? Kapetane, ja... Ništa se loše nije desilo, jel da? Kad sam ujutro došao, krevet je bio prazan. Svuda sam ga tražio, ali komandanta nigde nije bilo. Večernje sunce u Hong Kongu je uvek prelepo. Vrati se u Čunhajđin. Čekaju ti prijatelji. Ja nisam napustio Čunhajđin. Sve je moje ostalo tamo, a kapetan će to shvatiti. Obojice ste ludi. Možda. Biran, vidjet ćemo se nekad. A, Jung-Juan. Slušaš li molitvu vetru za sam koji vidim u tvojim očima? Želim da te vidim, da budem blizu tebe, ali ne mogu da ti pričam o svetloj budućnosti. Osjeti istinu u svom srcu. Tvoja budućnost, svetla budućnost. Moja želja je da budem deo nje. Znaš li da moje srce kuca samo za tebe? Jung-Juan je otišao, ali ja nisam tužan. Verovatno će negde gledati u more i jednom će se sigurno vratiti. Ništa se nije promenilo. U svačijem srcu je beskrajna nada. Ne verujem u večnu razdvojenost. Jednog dana ponovo ćemo se sresti na okeanu. 이 넓은 세상에 홀로서 너에게 아무런 위로조차 못하고 난 그저 모른 척 했었지. 떨리는 두 눈 속에 담겨진 두근거리는 너의 꿈을 위해 간절한 바람들로 채우